Željko Mitrović odlučio da sve obavesti o velikom problemu. Nisam znao šta da radim, krajnje je vreme. Čelnik Pink televizije Željko Mitrović boravio je sa svojom suprugom Milicom Mitrović u Londonu. Oni su očigledno uživali, a sada je Mitrović pri povratku iz britanske prestonice svojim privatnim avionom odlučio da se oglasi. Apsolutno sam siguran da sve ovo nisam umislio. Naime, moja miljenica Lucija tokom 9 dana u Londonu bila nekako tužna, neraspoložena i nezainteresovana za bilo šta. Ja londonske dane provedoh spavajući, pevajući, svirajući i završavajući dramski tekst za moju autorsku predstavu Lucifer, koja će premijerno otvoriti moj teatar Odeon. Nisam znao šta da radim i kako da rešim problem, osim da probam jedan stari, ali svakako uspešan trik koji podrazumeva malo dodatne, tople i nežne pažnje, koja bi svakako mogao da pomogne. Reših da napravim jednu obradu kako bi Lucy dobila svoju pesmu. I čudo se desilo Lucy od danas, jer sad i ona ima svoju božićnu i novogodišnju pesmu. Postala je najveseliji pas na svetu. P.S. Krajnje vreme da moram da preduzmem radikalne mere i promenim oblik i format svojih javnih nastupa, jer ako ovako nastavim, rizikujem da počnem da ličim više na pevača narodne muzike nego na medijskog mogula. Napisao je Željko u opisu videa na društvenoj platformi Instagram.